Pozdrav ljudi, ja sam Nikola, gledate poseban video koji pravim pošto sam dobio 20 subscribera. U ovom klipu ću da se zahvalim svima koji su me subscribovali i nadam se da ću da imam malo više subscribera. Sada imam 20 subscribera, možda 23-4. Pa, danas igramo sam na jedan mnogo dobrom serveru. IP će biti u deskripciji. Da vidim već, da izaberemo neko auto. Sad ću da izaberem Sultana, moj omiljeni auto i sigurno najbolji u GTA San Andreasu. Pa ja sam pogrešno uzeo salons. Ovako. Evo ga. What the fuck? Čekaj. Ovdje zabeležimo. What the fuck? Teleporta me. Ovako. Tu. Idemo tu. Da ga nabuđimo malo. Ajde, popravimo glineć. Šta da popravimo? Ajde, ovako. Ne, to dure. Tako. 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 Sad ću da ga nabuđim na kraj. Stereo. Koliko malo košta. Hidroliku neću. Neću to. Ovo. Štaš nisam. A da. What the? What the fuck? Lele. Šta je bre ovo? Shit. Ovo mi se sviđa. Gledaj sad ovo. Bam. Sadio. Maš bre. Gledajte sad ovo. Imam vrlo dobru ideju. Da vidite sad ovo. Neću da vam pokažem šta je to. Majko mila. Šta je ovo? Čekajte. Neću velika slova. Da. Gdje? Aha. Da. Tu. Da me stvoriš. A nemoj da me zezaš. Tako. Sad ćemo malu trku da pravimo. Sine kako brzo. Stop. Bre, stop. Lele. Stop. Lele. Blate. Koliko brzo. Idemo po autoputu. Što brzo. Nitro. Shit. Ovo nije normalno. What the fuck? Šta je sad dogodilo? Ne znam. Ajde. Fuck. What
the fuck? Ajde. Ne, ne! Biš bre, ne! Evo je čudo. Ne, tu, pa što? Ajde. O, znam šta da radim. Beži prema njegu. Ode frame. Bam! Cepaj. Ne bre, beži. Kako sam ga oduo? Beži. Gledaj bre. Aj. No! Sad ću te pobijem. Bam! Kako klizi. Dobro jutro. Gledaj ovog! Bam bre! Lele. Teleport. Stanc. Idemo! Gdje će da idem? Evo ga. What the fuck? Teleport na jumps, bre. Sad ću da ga bijem. Aj, yes. Ne, da mi auto. Jeste. Vidimo. Neću ovoj penski. Ne to. Yes. Lots. Ugasi bre muziku. Zađe da ga pičim. Sine! What the fuck? Gdje sam se stvorio? Dobre. Ta je bre ovo. Vertical. Bot. Idemo gore, leti, bre. Ajde bre. Baš. Ajde te vozi. Sad sam se zabavio. Hotspot. Ja, 50. Ne. Hotspots. To. Be. Šta je ovo? Hotspots. Kuvari. Ovo. Kiolet. Bre. Ba ti budalo. What? Još ovo da odigrava. Još ovaj. Lele bre, gdje ode? Ole. Znam već da idemo. Joj. Gdje je to? Ne. Evo ga. Napolje bre. Kako se zove ovaj auto? Ne mogu ući. God. Sa šta ćemo da skačemo? Ajde. Upload. Sa čim? Aj sa ovim.
Dobre. What? Zašto me sad teleportovalo vamo? Evo ga. To. Ajde bre. What? Idemo! Tu je, gdje ćeš tamo, čoro? Ja znam. Sad ću da pogledam. Čekaj. Rec. S ovim skačemo. Dejano. Dobro. Ima nitro! Sad sam ja čudno. Ima nitro. A maš bre. Beži bre. Si ti normalno? Ajde bre, gdje su stepenice te glupe? Lele. Life. Srculence. Ajde bre. Dana da se skače. Fuck. Gdje je bre ono? Ajmo da. Sad kad ga zapičim. Doviđenja! Jaj! Beži bre! Ne. Tu prošao sam ispod. Oj, ispod njega prolazim. Ispod njega. Beži bre više, najbolje. Nitro. Shit. Pade bre dole više. What the fuck? I ljudi, mislim da će to biti kraj za ovu epizodu. I doviđenja. Ne.